Čekaj, Janjuše. Izvini, Milene. Da čujemo Džukilo i Džukca. Kuda ustajem? Pa znam da je to, ja sam te jutro sveko bi. Da li ćete nastaviti razgovor noćas? Da znam da uzem burek više. Što bi ja prvi odgovarao? Aj. Pa ne vidim ja uopšte gdje je Džukilo. Aj, to su te fore. Samo malo, ja ne vidim Dalilu. Aj, motaj kablo. Evo je. Spremi pijamu. Dalila, sad te tek vidim. Robert, lezi. Ja se ne pronalazim u tim pitanjima. Milane, epitetima. Ovako, ne, ja na... A Džukele se pronalaze. Ja na neke druge epitete. Joj, Đole, tiš mi govori kad ću ustat, kad neću. Ja sam sam jučer rekao... Ja sam jutros rekao da sam ja Džukela, ali da je i ona Džukela. Sad sam vam rekao da imate grupu Džukela i Džukac od jutros. Da, rekao je. Milane, ja sam bio kome je slušao. Ovi su počeli lukat, odmah Irma je skočila, odmah kao da leti lopta, bejzbol, da ju ulovi. A pusti ti njih, pričaj ti sam. Da, kome je slušao, ja sam to već večeras rekao, tako da nemam potrebe da se ponavljam. Ja sam svoj na to odgovorio. A ne lažem, ja sam na to odgovorio. Dalila, hoćeš ti da odgovoriš? Ne da mi se ima posla s njima. Ko? Dalila. Hoćete rastaviti razgovor? Slažem se s ovim što je rekao. Gospodin. Gospodin. Juš, šta se vrda to nešto? Neko udara kameru. Okej. Tripuješ, Milane, zato što si sam. Falimo ti. Nemanja, otišla u BC. A, pa vidim da je vrata neko zalupio. Pitanje za Zolu. Dobro.